Ja hoću da se obratim danas javnosti povodom jedne vrlo važne inicijative koju smo pokrenuli pre više od godinu dana, a to je osnivanje fakulteta tipa FOND u gradu Pirotu, i to je inicijativa neskromno moja i Srpske napredne stranke, ali sigurno inicijativa koja će istorijski promeniti grad Pirot, inicijativa koju svi treba da podrže. Dakle, apsolutno svi, ovo nije politička inicijativa, ovo je inicijativa koja menja istoriju grada. I pitam se, ko je pokušao da ispolitizuje tu inicijativu? Ali da krenemo redom. Dakle, o toj inicijativi sam ja, a javnost je redovno obaveštavana, razgovarao sa ministrom prosvete, zatim direktno sa premijerkom vlade, sa njenim timom, sa rektorom Niškog univerziteta, sa dekanom FON-a i na kraju sa predsednikom Srbije. Da vas podsjetim da je u martu mesecu održan jedan vrlo važan sastanak kod mene u kabinetu, evo izveštaja, evo slika, gde su bili upravo državni sekretar iz Ministarstva prosvete, rektor univerziteta u Nišu i Jovana Radonjić, koja je u stvari šefica jedinice za implementaciju strateških projekata pri kabinetu premijerke i savjetnica za obrazovanje. I tada je nedvosmisleno rečeno da i država Srbija, i kabinet vlade, i ministarstvo podržava osnivanje fakulteta u gradu Pirotu. Još jedna važnija odluka donešena je maja meseca, evo to je odluka Senata Univerziteta u Nišu, ja ću vam pročitati samo jedan pasus, koji kaže: poštovano gospođo predsednice vlade, poštovani gospodine ministre, Senat Univerziteta u Nišu na sednici koja je održana 15. maja 2023. godine razmotrio je informaciju rektora profesora doktora Dragana Antića i dopise koje su Univerzitetu u Nišu uputili gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i državni sekretar u Ministarstvu prosvete profesor doktor Nebojša Ranđelović i direktor tima za obrazovanje u kabinetu predsednika vlade Republike Srbije Jovana Cilić Radonjić u vezi sa inicijativom grada Pirota da se donese odluka o osnivanju fakulteta organizacionih nauka sa sedištem u Pirotu u sastavu Univerziteta u Nišu. Senat je nakon diskusije zaključio: Univerzitet u Nišu podržava inicijativu za osnivanje novih fakulteta u sastavu Univerziteta u Nišu. Neću čitati dalje odluke sličnog su tipa, samo sam želeo da ovo istaknem. I naravno da smo nastavili da razgovaramo sa ljudima koji pre svega predstavljaju krem obrazovanja u Srbiji, a to je Fakultet organizacionih nauka, i naravno da smo pozvali predstavnike tog fakulteta da dođe u Pirot. I došli su novembra meseca ove godine. Kada je nastala politizacija? Kada je na zvaničnom Instagram nalogu grada Pirota objavljen mali spot bez ikakvih političkih obeležija, u kome smo potencirali posetu delegacije FON. Jedan portal koji podržava opoziciju je stavio slike dekana i prodekana sa političkim obeležijima. Odakle im pravo da stavljaju političke obeležije? Naravno, posle toga je FON izdao saopštenje gde kaže u samom naslovu: saopštenje povodom objavljene vesti na portalu Nova S usled narušavanja reputacije FON-a i grubog kršenja kodeksa novinara Srbije, gde u jednom pasusu kaže da vest koja je objavljena na portalu u naslovu i uvodnom pasusu sadrži neistinite informacije, čitam saopštenje FON-a, da su dekan i prodekan FON-a u stranačkom spotu Srpske napredne stranke. Uvidom u spot koji je priložen u vest, jasno se može utvrditi da je spot objavljen na zvaničnom Instagram nalogu grada Pirota, što je potvrđeno u prvoj rečenici u tekstu. Uvidom u pomenuti spot takođe se može potvrditi da on ne sadrži stranačka obeležja i poziv na izbore. Dodatno manipulacijom čitaocima pojačava se fotografija između naslova i uvodnog pasusa na koji su montirani dekan i prodekan FON-a, a ispod loga političke stranke, neistinito ih dovodeći u vezu. I ja potpuno podržavam ovo saopštenje FON-a, jer niko nije imao nameru da politizuje ovu priču. Dalje, na Facebook nalogu takozvane grupe građana koja se bavi humanitarnim poslovima, u stvari učestvuju u političkoj kampanji, takozvani borci protiv nasilja, tendenciozno takođe stavljaju sliku dekana FON-a i izvlače iz saopštenja jednu rečenicu koja kaže:
Naglašavam da nijednog trenutka nije razmotreno osnivanje fona u gradu Pirotu s obzirom da je fon deo Univerziteta u Beogradu. To je samo jedna rečenica iz čitavog saopštenja koja je tačna. Jer razgovaramo o tome da se osnuje fakultet u okviru Univerziteta u Nišu sa sedištem u Pirotu tipa fon. I tražimo podršku svih. I naravno, kome ćemo se obratiti za podršku nego ljudima iz fona kada su u pitanju studijski programi, podrška u kadrovskom smislu i u svakom drugom smislu. I dobili smo podršku od njih. I obraćam se građanima Pirota. Fakultet u Pirotu, inicijativa za osnivanje fakulteta u Pirotu, neće stati. I ne sme da stane. I Pirot ne sme da stane, uprkos svima onima koji žele da u principu, da u Pirotu vladaju po principu što gore to bolje. Pirot ne sme da stane.